Ja, Pakistan, miš, ja, o, ja, o, ja, stani. Ja, kako to voliš, ben? Pa, imam proliv, ser, mi se vidim kući. I... Ču ti! Ali žao mi, ma. Ja sam stvarno, stvarno, evo, govno ne radi i idem kući i sere mi se. Ma baš me briga bre, što se tebi sere? Ukapšen si! I ukapšen, nodi ukapšen. Meni ovde super, mogu da radim šta god hoću. Nego, koliko dugo ostajemo? Nadam se što duže. Sad dok je nodi u zatvoru, možemo da vozimo njegov trotinet. O, stanite, stanite, stanite! Šta je bilo? Boli me glava, mogu kući. Još moram da čuvam decu. Molim vas. Naravno, ali morat ćete da platite. Skupo. Pa dobro onda, ajde, bolje mi da se provozim u vašim kolima. Ajde, neću da kupim deci leba. Da, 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 ti nećeš leba da gubiš, da, da, da. Ali, ajde, da, pare. Izvoli. Daj, nemoj da pizdiš, bre. Pa daj, pa u zatvoru, pa šta, bit ćeš opet, ajde. Ali nije zbog toga, kad me pustite iz zatvora, više njega neće da idem u zatvor. Mislim da je on budala. Tako da moramo da ga pustimo iz zatvora. Što? Zato što budale ne smemo da budu u zatvoru, eto tako. Pa da, ajde da pustimo, mislim, stvarno. Ja znam, ja nisam siguran, ma ajde da ga pustimo bre, budale ne smemo da budu u zatvoru, tačka. Nodi, budalo moja, nisi ti kriv. Nisi ti kriv što si budalo. Pa sravo mu se pa smrdiš, a se čuđu. Dokaz da si ti budala. Moraš napolje iz zatvora, šta ti radim, a moraš, tako su pravile. Budale smeju u zatvoru, me čuješ? Aj, molite, hoću, samo malo, samo malo, malo u zatvor da budem, brzo ću... Ne, možeš, možeš izađeš. To je za tvoje dobro, opet ćeš moći da jedeš govno, sve po starom, mislim... On je jeo govna. Pa jeste. Ja bi ti preporučio da ipak izađeš iz zatvora. Možda si u pravu. Ipak odavno nisam probao onako slatko masno govno. Čak ću ja da dođem kod njega da jedem govna. Možda bi mogo i ja da im se priključim. Da, da, i ja ću sa vama. Ne možeš ti. Ali što, mislim, mogu, lepo ću da si serem, šta fali. Mislim... Dobro, ajde, ali samo jedno govno. Evo, možeš ovdje da ga ubaciš. Šalim se, bre, to mi služi da istuširam žute automobile. Evo, vidiš kako to ja uzmem, lepo bacim, pospem i evo, ko novo.